Znaš, sada mnogo mora da se vodi računa. Mora, znam. Da se zaborave izlasci skupi. Skupi izlasci. Ja sam uvijek protiv toga da se uzelo novac troši. Mada ti si mlada, ali sada već... Već sam na prekretnicu, ozbiljno. To je moje neko mišljenje i moje gledanje na te stvari. Jebi ga, 28 godina nije malo. Znaš. Ne zarađuje se lako, a potroši se... Brzo. Da. To jest. Najbolje bi bilo da se uloži u posao. Malo biznis neki. Da, da. Milena, ti šta planiraš? Da kupim stan za Željka i da otvorim frizersku kozmetički salon, ako budemo zajedno. 5 godina, svake sezone isto pričaš. Još nijednom nisu razlika. Pa nisam. Mami, tada su bili bolesti u četvorci. Slušaj, mene sad urađeš. Ako me ne budeš slušala. Sve pare koje zaradiš, daj Mariji, ko što daješ i uvijek, ali sve joj daje. Nema šta da idem. Ja ti uzmi stan Željku, da se uzmi stan dovad. Da, to će da bude za nas kad dođem u Nišu. Može ili tjedna ili jedna, pošto voga sam moću da žive. Možda će Željka htjet kad malo bude stariji Beograd. Otkud ti znaš? Ne verujem, ma kak? Misliš? Ma gde smijem da ga pustim ovde? Grad ogroman, kakvi, ni slučajno. Ne volim ja Beograd. Minjana... Dobro, nije svako za Beograd. Njena prva želja je bila da upiše farmaciju. Pošto nije bilo privatnog fakulteta u Nišu, nema ni državnog farmacije, samo Beograd i Novi Sad. Čekala je godinu dana jer su joj rekli najverovatnije iduće godine, sad za ovu godinu, da će da bude privatni farmacija u Nišu. I nema problema, privatni fakultet plaćat ćemo koliko treba. Neka dete studira šta hoće. Međutim, nema ni ove. Kad je u pitanju škola, bilo šta, ti ćeš dat sve. Da, nema ni ove godine. I onda ona kaže, mama, Beograd ili Novi Sad. Ja? 6000 evra je godina. Mnogo, mama. I onda ja računam, treba da se iznajmi stan. Treba da putuje, treba da putuje tamo, ovamo, da bude sama ovde, a ona devojka šta 20 godina ima. Da ja razmišljam o tome. Ma kakvi, ni slučajno. Za 2 dana. Ma i obre, rekao, biri drugo šta hoćeš ovde u Nišu. Da ja vidim, da ja mogu da ispratim sve. I zabrala je drugu želju, evo super joj ide. Isto državni fakultet. E, malo probaj, evo, žao mi da nas uvo... Da probaš i to, pa ćemo posle glavno jelo, da ti bude malo, da ne bi nas uvo. I radi online treninge, super joj ide i njoj. Dnevno po 5-6 treninga ima. Po 45 minuta jedan. Ja bi trekala. Svi su prezadovoljni. Ona zadovoljna na fakultetu, je super. Ide na predavanja svakodnevno. Neka ide, ja sam sa školom završila. Nemam više ni živice, ni strpljenja, ni koncentraciju, a iskreno ni želju ni volju. Odličan je hleb. Odličan je. Ti, kada si rekla mu sinoć, od 19. ili od 17. da si ti sa Sinišom? Od 17. pa. Godina. I ništa prije, nijednog muškarca nisi imala da se svidio? Pa imala sam jednog momka, nešto. Bez veze. Ali ništa... Baš bez veze. I on ti je... Ja si spavala s tim momkom? Ne. Ne. Kada si zvala, ti si nešto pričala? Stamenko.
Nije interesovao. Neću da pričam i da spominjem nikakva imena ovde. Zvali su ga Stena. Ne interesuje me. Stamenko Stena. Nisam došla da pričam o tome. To je bilo pre 33 godine, sti normalna. Skrela si god ovom zdravlja. Ne interesuje me. Kaže, pustio stomačinu, kakav ja? Ne zanima me. Ne interesuje me. A i od 17. i po niko osim Siniše nikad nije... Ne. A to kad se nađu ljudi. Znaš ti da je to... Da se u svemu složim, mnogo retko, ali je tako. Ne slažete se mi u svemu. Složiš li ti, on potvrdi. Da. Samo, znaš šta ti mogu reći? Rijetko ko ima takav autoritet kao ti što imaš. Da, naš ono. Ali dobro, ima i Siniša svojih momenta kada on naš. Kaže tako je. Ali rijetko ko ima da većinu stvari... Ne, tata sve pite majku. Dobro, ali ima i kad si Niša, ne, znam, bio sam jedan kad si Niša kaže alo. Ej, nemoj da mi pričaš njemu tako najlakše. Da, ali bilo je moment kad si Niša kaže alo. Njemu najlakše da se ja pitam. Pa da, njemu to manje trećenje. Pa da, pa naravno. A tebi dobro došlo da se ti pitaš. Naprimer, kupovina nameštaja. E to moram ja. Jer možda mi se ne bi sviđalo, pa da. Dobro, ali to je realno. Uglavnom, žene i opremaju stanove, da. Ljepše imaju izbori. Ali znaš, u današnjem vremu šta se radi? Izabereš dekoratera, pa ti pokaže sobu. Kako da ne, ja ću da plaćam dekoratere, ne. A nije zbog plaćanja? Ja gledam sve što mogu, mo kakvi, ja da uštedim na sve što mogu. Kad je više zato što ti misliš da ti bolje od njega. I mislim da ću bolje i neću da dajem novac da bacam bespotrebno. Ali oni su završili to školu, mama. Nekad. Ja sam kad bi kupila stan, ja bih izabrala dekoratera. Ja sam ti dekorater. Ne, hvala. Ne znam što da radi Marija za tu vozačku, tu da mi je bar testo veri.